u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jače smo za let. Leti s nama, hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada, Wings, ta magija Wings, maštaj ti ako znaš, za nama je tako lako, ti samo reci Wings. Šimerina magija je pretvorila Stelu u čudovište. Bajka princeze sunca i meseca je završena zauvek i nema izlaza za nju i za Wings. Vila i zver. Ej, Sky, misliš da će uspeti da pobegnu iz palate? Koliko ja poznajem devojke, izvući će se bez ogrebotine. Pripremite se za udar. Požurite! Vojnici su odmah iza nas! Ovde se sve završava. Hajde, devojke, letimo odavde! Uhvatite čudovište. Reći će nam šta je uradilo sa princezom Stelom. Jeste li spremni? O ne! Stela! Kiša je crna magija! Ona slabi štit! Stela! Devojke, pomozite mi! Drži se, Stela, dolazim! Hajdemo! Uspele smo, uprkos blesavoj kiši. Znam da je bilo u posljednjem trenutku. Stela, kako bi bilo da mi kažeš hvala što sam ti spasila život? Skoro i da žalim što si... Pogledaj šta mi se desilo. Ne brini, Stela! Vratit ćemo te na staro, vidjet ćeš! O sunčanoj solariji svi pričaju, ali niko nije spominjao ovu kišu. Želim da znam ko mi je ovo učinio i zašto u solariji po prvi put pada kiša. Saznaćeš, Stela, a mi ćemo ti pomoći. Devojke, je li sve u redu? O ne, ne sad. Ne želim da me Brandon vidi ovakvu. Je li sve u redu? Da, ali zabrinuli smo se. Drago mi je da smo vas našli. Na žurci je postalo veoma ludo. Šta se desilo? Sad je sve u redu, ne brinite. I tako je u sred zbrke kralj Radius naredio da nas uhapse. To je nemoguće. On je Stelin otac. Pa, Stela nije mogla ništa da uradi, jer su i kralj i straža bili pod nekim činima. Ja ne znam tačno kako se to desilo. Straža je počela da nas juri i zato smo pobegle. Nismo imale drugog izbora. Saterali su nas u toranj za poletanje i odatle smo uspeli da pobegnemo. I evo nas ovde. Tamo! U bašti su! Uhapsite ih! Požurite!
Da li ste nam baš sve rekle? A gde je Stella nestala? Evo je straža! Sky, čekaj! Ne, Bloom! Oni mogu sami. Moramo Stellu da izvedemo odavde. Sky, ti i Brandon idite do broda. Hvataj! Poslaćemo vam koordinate da nas pokupite. Jesu li otišli? Oni zadržavaju stražu. Dobro, neka zadržavaju stražu. Znam tajni put odavde. Za mnom! Vojnici, beže nam! Pustite pse! O ne! Pustili su pse i solarije! Nema svrhe da koristimo magiju protiv njih. Neće nam koristiti na ovoj kiši. Onda ćemo morati da trčimo brže! Prepoznali su me uprkos mom izgledu. Tata mi je poklonio ove pse da me zaštite. U redu, Dobrice. Sad idite kući. Bolje da idemo. Sky i Brandon će nas tražiti. Hajde! Znam savršen put odavde. Za mnom! Postoji tajni prolaz kroz koji sam se iskradala iz palate i išla u grad na žurke i đuskala. Evo nas. Gde je to Stella? Da li nam trebaju čini da je vidimo? U šupljem drvetu je. Prolazila sam ovuda pre mnogo godina. Skakutala sam i bila vesela kao i obično. Kako me znate, kad odjednom primetim ovo šuplje drvo. Kad sam mu prišla i bolje pogledala, shvatila sam da je povezano podzemnim tunelom koji vodi do fontana u palati. Bila sam oduševljena ovim otkrićem i odlučila sam da zavežem trakicu na granu, da bih uvek znala koje je to bilo drvo. Suvišno je reći da sam se često iskradala da idem na žurke i zabave. Mnogo češće nego što mi je otac dozvoljavao. Super! Šta onda čekamo? Idemo! Ovaj tunel je tako jeziv. Da, liči na jazbinu neke čudne životinje. Nikad nije ni bilo zabavno ići kroz njega. Kako si uspevala da se ne isprljaš? Sigurno je koristila neke čini za odbijanje prljavštine. Da vam iskreno kažem, ne sjećam se ni ovog plata, a ni ovog tesnaca. Kako ćemo proći kroz to? Prema mom skeneru, tesnac nije tako dugačak. Morat ćemo da idemo jedna po jedna, ali moramo biti oprezne. Ja ću ići prva. U redu. Super, sad nam se boja haljine slaže sa čizmama, zar ne, Stella? Idemo. Devojke, pomozite, zaglavila sam se! To je Stella, ne može da prođe. Moramo joj pomoći. Idemo! A ne zanima me kako, samo me izvucite odavde! Najzad, hvala vam! Na svu sreću, ovaj deo tunela je izdržao. Idemo!
žurku. Koji putem bi išla? U redu, a levo. Definitivno idemo levo. Stella, šta je sa ovim velikim rupama? Jesu li bile ranije ovde? U stvari, čini mi se da se ne sjećam ovoga uopšte. I definitivno se ne sjećam ovih velikih paukova. Veliki pauci! Stella, u šta si nas uvalila ovog puta? Stella! O, ne! Ovi pauci! Uhvatili su ih! Ako brzo ne uradim nešto, bit će prekasno. Šta se upravo desilo? Nema vremena za objašnjavanje. Moramo da bežimo. Ovuda, brzo! Jedini put je kroz vodu. Jeste li spremne da plivate? Da, možemo da upotrebimo matični mehur za disanje. Su nestale. Struja ih je sprala. Spasila se nas Stella. Jesam? Bravo ja! Čemu grtač? Da te sakrijemo. Poslaću naše koordinate Skaju i Brendonu, da bi mogli da nas pokupe. Zahvaljujući suncu Solarije, ponovo sam jak. Ta devojka u kraljevskoj palati, ko je ona? Trix, dođite. Hej, Valtere, smiri se malo, a? Ako imaš nešto da kažeš, kaži. Ne izgledaš preplanulo. Da li je sunčanje uspelo? Izgleda da jeste. Sviđa mi se ovaj tip. Veoma impresivno. Moram naći ovu devojku. Možete li mi reći ko je ona? Bloom! Ona je jedna od onih jadnih Winx vila iz Alfije. Moćna je, ali ipak ne dovoljno moćna. Ko su te Winx? Gomila dobrica koje se svuda mešaju. Zbog njih smo poslate u Omega dimenziju. Gotove su kad ih sledeći put budemo videle. Izgleda da je magija ovih vila snažna. Ne zanima me šta ćete uraditi sa ostalima, ali Bloom ne dirajte, ona je moja. Sky, moram da kontaktiram školu i da im kažem da dolazimo. Naravno, samo napred, Bloom. Stella, da li je sve u redu? Pričaj sa mnom.
Ništa, Brandone, samo mi je hladno i umorna sam. Izvini, moram da se odmorim posle onoga što se desilo. U redu, šta god ti kažeš. Stella, sigurna sam da će Concorda naći kontra čini da te vrati u normalu. Ne mogu više da se krijem od Brandona. Pre ili kasnije vidjet će me. Mogli bismo da bacimo čini na njega, tako bi video samo tvoju unutrašnju lepotu. Trenutno nisam sigurna da se moja unutrašnja lepota razlikuje od spoljašnje. Hej, Nat, šta ima? Za tebe, lepotice. Izvini, ogladneo sam pa sam pojeo cvetove. Hvala. Flora, definitivno baci čini na Brandona. Ovo je stvarno teško. Ups, izvinite, devojke. Mislim da sam našla rešenje za Stelin problem. Ogledalo istine. Ono se nalazi u pećini na drugoj strani barijere. A šta je to barijera? To je planinski venac iznad Magicsa. Ogledalo istine može da razbije čini, ali morate da znate kako da ga iskoristite. Concorda, jesi li sigurna da će ovo sa ogledalom uspeti? Da, draga, ali to će biti opasno putovanje. Ogledalo istine čuvaju beli divovi i ostali stražari i neće biti lako proći pored njih. Kada je nešto ovde bilo lako uraditi? Pa dobro, kako izgleda ogledalo? Znaćete kad ga budete videle. Mogu ja da pomognem? Nat, mislim da bi bilo bolje da ostaneš ovde. O, Brandone, kad bi samo bio ovde da me utešiš, prišla bih i stavila ruke na tvoje ramena i rekla da si moja jedina ljubav. Zauvek. O, gde je sada? O da! O da! Evo me! Nat, šta ti radiš ovde? Došao sam da te utešim, da staviš ruke na moje ramena, ali pre toga hoću formalno da ti se udvaram. Pa, ako hoćeš da se udvaraš devojci, posebno princezi, moraš da budeš elegantan i da imaš kraljevske manire. Pa mogu ja da imam kraljevske manire? A kad prilaziš devojci, moraš da budeš elegantan i pun stila. I da imaš lepo držanje i šarmantan pristup. Stella, da li si spremna ili te možda prekidam u nečemu? O, ozbilji se, molim te. Vidimo se, Nat, moram da idem. Da li ti se to Nat udvarao? Pa, pretpostavljam da jeste. Ne može da odoli mom novom izgledu. Ali Brandon ne sme da me vidi ovakvu. Ma ne brini, kada budemo bacili čini, vidjet će samo tvoju unutrašnju lepotu. Jesi li već bacila čini na njega? Pa, hajde da probamo. Hej, lepotice. Super, izgleda da posjedujem unutrašnju lepotu. Šta? O, ništa. Društvo, jesmo li stigli? Podaci pokazuju da se približavamo sektoru u kome se nalazi planina. Hej, šta je to? Mislim da se nešto nalazi napolju. Mora da su to beli divovi o kojima nam je Concorda govorila. Šta se sada dešava? Pa, prema instrumentima, atmosferski uslovi su promenjeni. Ali izgleda da se led skuplja na trupu broda. Ovo me podsjeća na nešto što bi Icy uradila. Ja ću to da sredim. Polomit ću led svojim solarnim izdancima. To neće uspeti. Temperatura leda je preniska. To je magični led, Flora. Tvoji izdanci neće moći da naprave koren. Moramo da nađemo rešenje, što pre. Bio magičan ili ne, led postaje deblji i teži. Bloom, zašto ga ne odlediš svojim zmajevom vatrom? Dobra ideja! Magija Winksa! Ne, stani, Bloom. Isuviše je opasno izaći napolje. Ne znamo koliko moći imaju ovi beli divovi.
Moramo naći drugi način da odledimo brod. Imam ideju, ali morate mi verovati. Ja ti verujem. Naglo ćemo da usmerimo brod prema tlu i stvorimo trenje koje će otopiti led na trupu. Moglo bi da upali. Držite se! Ne podiži brod dok ti ne kažem. Imam utisak da mi se ovo neće dopasti. Ne dopada mi se, vrti mi se u glavi, muka mi je. Podiži brod, Skaje, podiži! Ne dok Bloom ne kaže! Sve mi se vrti, povratit ću. Podigni brod, Bloom! Ne još! Podigni brod, Bloom! Sad, Skaj, sad! Je li gotovo? Jeste, Stella. Gotovo je. Bloom, a ti si neverovatna. Pećina je na vidiku. Šta je ono? Nadam se da nije ono što mislim. Napadaju nas! Onda jesu ono što mislim. Još čuvara ogledala. Ne vidim ništa! Samo ogledalo istine može da skine čini bačene na Stelu. Hoće li Wingsi uspeti da spasu drugaricu? I povrh svega, hoće li uspeti da prežive napad divovskih grifona?